prslu. Motherfucker again. Novi zavet, prsluk. Novi zavet, rock'n'roll. Kraj srca, prsluk again. Stay safe. Dakle, tako je, zadenite palčeve za prsluk, 645. izdanje vaše i naše omiljene emisije Prsluk, motherfucker again, sada će nas malo u Australiji i u Americi, gde se to sve kažnjava, iseće, ali šta da radim, to je uzrečica, kažu ovaj, evo ga stigo i Peđa iz TKF-a, taj neumorni zavodnik, zovu ga u TKF-u, gej ikona, ali dobro, on, viču, gej ikona, on mazno misicu i to vrnci, mis vrnci, kaže ovako, Kruna ide u Novi Sad, Tijana, uskoro u našoj emisiji, Peđa, momak, aplauz za njega, molim vas. Ovo se svi omastili, sve mene. U večerašnjoj emisiji mnogo premijera, kako svetskih, tako i domaćih. Za moju frizuru i dalje se brine Laza. Bolje da se ne brine, tako je, Peđa, hvala ti. Manija, imamo mnogo interesantnih stvari za novu godinu, jel tako, pre svega u TKF-u velika žurka, bit će ludilo, naravno, bit ćemo svi na licu mesta, jer TKF je mesto gde se događaju najbolje stvari u Novom Sadu, zato, ne zato što smo mi tu, nego zato što su tu Zederice, Zeder 063-808-1808, Saški stiže, momak sutra iz Njemačku, pa ne možemo da je skinemo osmeh sa lica, da nema uši spelvice oko ga, jel tako? Ma važi, jel tako? Ma važi, nije problem. U TKF-u je i moj drug, MB Mobil, je li tako, Peđa? Svi smo nabavili mobilne telefone od njega. Dakle, najekskluzivniji mobilni telefoni, podzemni prolaz 021-426-053. Dakle, 426-053. Pogledajte ovaj lepi komunikator. Celu Srbiju sam obišao da ga nađem, tako je komunikator. Ali, naravno, samo MB Mobil u Novom Sadu. Tri radnje, podzemni prolaz. Pažljivo gledajte emisiju Prsluk. Zašto? Zato što će MB Mobil za Novu godinu, a i posle Nove godine i za Božić i za Srpsku Novu godinu imati dosta nagrada za vas. Pogledajte kako je moj Branko sredio prošlu emisiju. Foto star, bureval oslobođenja 49, fotografija 5, 8 i 15 dinara, pa to nema nigde. A naš Branko je uradio još jedan poster. Pogledajte ovu predivnu lepoticu iz Money Benda. Uskoro ću pustiti još jednu njenu pesmu. Sve zavisi koliko budu platili, ali tako, ako bude Gigi, bit će i pesme, ako ne bude, zato je Marinela visoko kotirana kod nas u emisiji, da se zna. Luis napravio veliki koncert, napravio čudo, ne kažem da smo mu se mi posrećili. Jo, sestrice, pa ne mogu da verujem, sve su lepše i lepše. Pogledajte ovu plavušu samo kako zrači, flash energetsko pliče, tako je. A Jovana je jedno novo mače u emisiji Prsluk again, koje će od sledeće nedelje zajedno sa Brankom i sa našom Andrijanom, Andrijano, napokon da sam zapamtio to ime, biti u emisiji Prsluk again i reklamirati najbolje energetsko piće, flash sa malo taurina, kad flash koristite, znači koncentracija mi je bolja i tako dalje i tako dalje. Već je to jedna stalna priča koja se ponavlja u emisiji Prsluk again, koju svi vrlo dobro znate. Naravno, promoteri smo i zdravlja, zdravlje deo svih nas, zato ćemo i večeras za novogodišnji emisiju imati jednog od najboljih lekara, kardiologa mladih, iznenađenje za sve vas. Možete se uključivati pošto je ovo živa emisija. Mleko iz mlekare Novosadske in, najbolje je tako i OK, kažu da je najbolji u zadnje vreme. Mislim na OK Kokica, ne na OK Band. Ali i oni su dobri, nisu loši, mislim, reći ću vam nešto kasnije. Dakle, OK Kokice, tri ukusa, slane, pizza i tako dalje i tako dalje. Hteo da kažem i palačinke, no mnogo razloga da ostanete s nama, pijete energetsko piće, naravno najbolje,
rekao sam flash, evo ti Peđa jedan flash, nisi davno popio, a sad idemo na muziku specijalno za mog brata Peđu, koji je, opet ponavljam, evo u svedoku imate novom, uspeo da mazne misicu vrnjaca, zahvaljujući emisiji Prsluk Again, jer do emisije, on je tek izgubio nevinost ovde kad je došao u emisiju, tako Peđa? Pa naravno. Dakle, mala Tijana, 17 godina, a Peđa, sviraćeš ti u Mardelju u klavir. Ma važi, ma važi. E, idemo sad na pesmu specijalno za Peđu. Znate da je Svedok najčitaniji nedeljnik i da je Kurir najčitanije dnevne novine, a posle pričamo i o tradiciji i o svim ostalim prijateljima emisije Prsluk Again. Naravno, tu će biti Jasmina s nama, Here for You, Kosa za samo 30 dana, kako i na koji način, reći će vam ona. Najčitaniji Kurir u dijaspori, u Srbiji, a sad idemo, brate Minli, evo za Zederice i za Peđu, idemo, ajde, ajmo, brate Minli, aplauz, pa emisija, ajde. Bravo, bravo, BMW Centar 3619595, autodelovi najoriginalniji, naravno u Beogradu, Sarajevska 44, moj drug Marko, ja se kod njega već, treba da kažem, oblačim godinama, oblačim se u HiV majice, a ove Zederice me zasmejavaju nešto su mi jako simpatične večeras, pogledaj ih, silikoni, tako je, 063-808-1808, nisu, htio da kažem da silikoni nisu u modi u mojoj emisiji. Tako da, dragi moji prskoci, večeras, kao što rekao, imat ćemo dosta premijera, dosta interesantnih stvari. Ono što je vama interesantno, da ćemo zajedno sa Jolly Travelom organizovati jedno veliko putovanje na Kubu. Opet najavljam, ne znam da li će to biti januar ili februar, nije ni bitno. Ekipa Prsluka na Kubi, Jolly Travel 021. I naravno, snimit ćemo tamo ekskluzivno Prsluk za sve vas. Osigurat ćemo se u DDR Novom Sadu. Naravno, najjači su. Pozdravimo direktora Zokija, jednog genijalnog lika koga ovde svi vole i obožavaju, pogotovo Zederice. Kaže ovako, idemo na Kubu, zahvaljujući DDR-u i Jolly Travelu i naravno vodimo Zedericu. Hoćete ići s nama? Hoćete. Pa i bez Branke ništa, Jovane i Adriane. Jesam dobro rekao? Adriana. Here for you, dakle, bez preparata i hiruških intervencija, evo doktor će posle objasniti kako je to moguće. 100% efikasno, stručno, perfektno i totalno diskretno. Momak iz OK benda uskoro planira da ode kod Jasmine i da bude jedan od šest poznatih ličnosti u svetu koji nosi ovu frizuru. Dakle, Sean Connery, Elton John i mnoge naše poznate ličnosti za mesec dana mogu da dobiju kosu nazad, da jedna od njih je i Goran Šljivić, direktor VIP produkcije, poznate. Dakle, Jasmina radi za vas, školovana u Holandiji, prenela metodu i kod nas. Jasmina će posle biti gospođe popričati o tome, 064-66-22-366. Ukoliko želite kontakt sa Jasminom, javite se. A sad idemo na Novu godinu. Mnogi od vas čekat će Novu godinu, naravno, u TKF-u. Mnogi od vas ići će na koncert Vatrenog poljubca, jer Vatreni poljubac posle dugo godina opet u originalnom sastavu. Mi ćemo kao i ekskluzivno, pošto imamo odličnu saradnju sa Music Starom i Dragančetom, koji je ugradio tu kosu Here for You, ovaj da napravimo, da podelimo 10 karata za Vatreni poljubac. Naime, Vinilić Vukaširović posle dugih niza godina u staroj postavi, a moj drug Veso Vukčević čestita svima Novu godinu i kaže da će napisati za mnoge velike zvezde najveće hitove. Naravno, mi očekujemo njegove hitove, gledamo ih u svakoj od naših emisija, 508-620-067. E, sad idemo na nešto što ćemo očekivati u Novoj godini, pošto svi snimaju novogodišnje programe, mi smo iz tog džira ispali, jel tako Peđa, nego mi svake godine snimamo jednu živu svirku. Sećate se pre 10 godina OK band, pa Aco Pević kada je bio još manje poznat, pa Amadeus band, pa tako dalje, tako dalje. Za ove godine tražili smo najbolji klubski band. Vi ste slali poruke na naš e-mail, doduše pravi se i sajt Prsluk Again-a, zahvaljujući mom drugu Leonu, koji je toliko spor, uzeo mi je pare još u januaru prošle godine i nadam se da ćemo do januara 2009. dobiti taj sajt napokon. Naravno, vi ćete se uključivati na njega i glasati, za sad imate e-mail i glasate za vaš omiljeni bend. Po vašim glasovima ove godine dobio je, to je bio Darko Radovanović, tako da ćete gledati svirku Darka Radovanovića u emisiji Prsluk Again, dakle velika novogodišnja žurka. Baš mi je Laza napravio dobru frizuru. Ovo sam mogao i sam. Dobro, idemo, kako se zove, novi spot Darka Radovanovića, pesma koju vi tražite, volite i želite, u februaru mjestu City Records, a za Novu godinu gledate, naravno, show Darka u emisiji Prsluk Motherfuck Again. Idemo, ajmo, pa idemo uz gostima. Ajde, aplauz, šta je ovo, šta je? Ajmo, Zederice, to! Darko Radovanović, hit u najavi, a pogledaj moje flešice kako lepo. Kažu, flash diže energetsko piće i tako dalje. Vidim da je deda bio dobar u akciji, odličan spot, odlična ideja. A
Jedino manekinku bi možda promenili, ali tako, jer ovde ima mnogo lepših žena u našoj emisiji. Pogledaj ove zederice, pogledaj ove flešejice. E, šta sam hteo da kažem? Dakle, hteo sam da kažem da su se moje dve dame zaljubile. Zašto? Zato što su bile u Durmitoru u Beogradu, mesto na Novom Beogradu, gde su zederice već pale za slobodu, a sad je reda i flešice padnu. Dakle, medicinske sestrice u Durmitoru, 16A omladinskih brigada, gde znamo da ručamo najbolju teletinu i da je radi moj drug Koja. Pozdrav za njega. Dakle, najromantičnije mesto na Novom Beogradu, restoran Durmitor, u koji vodimo poslije sve vaše goste. A naravno, ako dolazite u Novi Sad, ne zaobiđite već kulturni spomenik zvani Sokače, jel tako, Žitni trg broj 5. I naravno, pogled na Dunavu, gde se prave najbolje svadbe i gde ću ja besplatno dati Saški svadbu, iako je momak jako bogat, što se od njej očekivalo, da napravi svadbu u pogledu. Ajmo mi sad sa gostima. Najbolji bend. Znate li koji je? U zadnjih nekoliko godina. Ma kaki flamingosi, če... Ne mogu da verujem. Peđa, te bi vama nekenka popila moza, kao na slamku. Okej, okay, kokice, tako je. Najbolje kokice su okej, okay, kokice. A najbolji bend... Vidiš gde ko svira za Novu godinu? Kad neko svira u najelitnije mesto kao što je... Hotel Park u Novom Sadu, stvarno najelitniji, najelitnija i okej, okay bend. Aplauz za njih, molim vas. Miljenici kako i ženskog, tako i muškog dela publike, Goran i okej, okay bend. Okej, okay bend i Goran. Mali ispravi kičmu, nemoj tako da se pogrbiš. Ovo je novi član, Gorane, šta se ovo dešava? Jeste, jest drug član. Jesam nešto pogrešio? Član, najekskluzivnije mesto. Jeste, slažem se. Pazi. Velika je čast. Velika je čast, uopšte, otići u Hotel Park. Zederice, samo malo polako, nemojte da se naslanjate, taj zid je lako klas... A vi, novi član, ali odmah na Zedericu, on zna... Zna gde je plodno tle. E, iskusan je to, lavo. Dobro, ajde da predstavimo novog člana, Gorane. Sale, basista. Inače, rođen Dubrovčanin, to. Jako dobar muzičar. Rođen sam u Splitu. Da, da. Da. Sad ide ono kitu, ali nećemo u tome. Da. Dobar momak, ja imam se dugo znamo, stvarno se znamo. Pa, znam ja njega. Apsolutno. Apsolutno, sad sam se setio ko je. Da, vidiš. Jel ga bar po dobru znaš? Ba, znam ga po dobru, bre, svirao je u dobrom bendu, ali viš, ali nisam ga poznao, bio drugačije. Dobro, šta ima novo još? Hotel Park, Nova Novi godina, Sad, novo najluđi, mesto, novo. Najluđi provod, jel tako? Jeste, jeste, nadam se lepo i Novoj godini, kao ovi prošle godine u Novom Sadu smo svirali, tako da, radujem se u Novom Sadu, u Beogradu smo svirali dugi niz godina, sad smo u Novom Sadu. Kako je sad stanje po beogradskim klubovima, ili obilazite? Ne znam, nisam bio u gradu 5 godina, ne znam, to. Kad sam izašao zadnji. E, mora ti kažem da je Darko, pitaš me mlađe. Darko Radovanović je sad in po klubu, ono što ste vi čuo bili sam, pre... čuo sam, stvarno sam čuo, odlična mu je pesma i ova i ona prošla, super je. Koju sam ja napravio na hit, ali nema veze. Nećemo se hvaliti, ti moja, ne vero, pa i ono... Viš dokar lete... počeo pravi hitove. Pa nego, nema zezanja, a? Care for you! E, to ja čekam. E, ozbiljno. Da. Evo, sad će žena da dođe direktno iz Holandije, tvoj problem ćemo... Gde sam stavio onaj care for you? Ne kaže, dolazi obzir. Jel, ko kaže da je to problem? Je a? To nije problem, meni se sviđa. I meni se sviđa. Moj deda pokojni je rekao, nikad čovjek ne treba se stidi ćelavosti i velikog stomaka, tako da ono... Jel' tako? Ali, Here for you rešava probleme. Zašto ne bi ti bio Sean Connery, Elton John? Može. Goran Šljivić, pogledajte, rešavamo probleme za... Ali, postoji, zaboravio sam da kažem ono što je najbitnije. Mirka, molim te, izbaci telefone. Tradicija, mesto gde često odlazim u Francusku, broj 5. Zašto? Zato što je pedikir od 38. godine pa nadalje sa majke na ćerku, sa ćerke na sestru, sa sestre na brata i tako dalje, već godinama 011-26-26-953, Francuska broj 5, šalu na stranu, najelitnije mesto u Beogradu, dakle pravi onaj iskonski pedikir kao što su ovo pravi iskonski muzičari, svirači, stavio sam ih ovde na postere, žene ih vole, pogledaj ga, paca, a? Eno i tebe na drugom gore, pa nema bre, tu smo da se pomažemo, ajmo dalje! Dakle, lepe, zgodne, šarmantne, gde je okej, bend, tu su i lepe žene, i lepi muškarci, ali to nećemo sad o tome, tako, to smo... O muškarci? Pa ne, ja sam čuo, imate tamo na gej sajtu, majke mi. Koga bre ima tebe. Na gej sajtu, nemoj to da mi radiš. Majke mi imate da si gej ikona, jedna od gej ikona, volete. Pa nema veze, vi to dobro, te vole muškarci dobro, i žene. Super. Tebe i klavijaturistu. Samo na razdaljinu. Super, okej. Okay. Na razdaljinu, pa šta vole i mene, evo vidi. Evo ih u publici, moj drug Leon, on ne bira i muško i žensko. Radi mi sajt, jel imate sajt, okej, okay, bend? E, šta je s našim savjetom? Ja mi se ljugaš. I vama Leon radi, a? Da. Pa čekate do 3 godine, a, dobro. Ajmo dalje. One su lepe, šarmantne,
Jedna se zove Sanja Radojević, zabavljaće se sa bubnjarem, ako bude dobar. Dakle, inače je PR Miss Balkana, aplauz za nju, molim vas, Sanja Radojević, pogledaj. Agoki. Ko pored ovakve žene može da bude to što smo mi malo pripričali? Sanja, moram. Je li ovo sve tvoje, jeste? Kao što vidiš. Kao, ne smijem ni da gleda, pogledaj momke. Čeli, ajde nešto za nju, molim. Nešto, šta bi ono? To. Nije za nju, dobro. Ajmo dalje. Uskoro izbor za Miss Balkana, je li tako? Da. Dobro, hoćemo da rešimo tu situaciju. Šta, meni stižu neke pritužbe, tužbe, šta se dešava sa... Pa, dobro, da ne pokrećemo tu priču. Sad znači, emisiji... dva imena su uzeta, sad ja nisam sudija, postoji sud. Normalno. Pa se vi sudite, ok, ben, samo malo ozvučeni smo maksimalno, tako da se neće čuti cura. Dobro, oni su momci, ono, znaš šta, ne interesuje. Došli na televiziju, nije znači, sud postoji da to reši, a mi smo tu da predstavljamo lepe žene. Baš. Vi ove nedelje predstavljate lepu ženu koja se zove kako? Katarina. A preziva? Kara Marković. Mora da je neki Marković radio te stvari s njom. Ajmo. A ja sam Marković. Katarinu Kara Marković. Pozovem u emisiju, pogledaj. Ti si došla s dečkom, je tako? Da. Doktor Zečević, je tako, iz bolnice Ostrog. Aplauz, molim vas, za njega. Najbolji kardiolog među mladima koji će ovde uneti duh zdravlja. Doktore, moje poštovanje, poštovanje. Naravno, kolega. Ja sam se šalio. Da. Nego vidim da je dama, čim ste ušli na vrata, doktore, boli me srce, doktore, nije mi dobro, doktore. Svi su vas nekako opseli, počevši od mladog klavijaturiste koji ima problem s kičmom. On će to da reši narodnim lekovima. A to je? Oblozi od mladog ženskog mesa. Tako je, oblozi od mladog ženskog mesa. Jesi shvatio šta treba? Mnogo si radio u zadnje vreme, a treba malo da se opustiš i da se seksualno uzdišeš. Tako je, relaksiraš. Doktore, isto pitanje za početak ovog teže, pa idemo na lakša. U zadnje vreme, po novinama prozivaju, vi odjednom postaste najpopularniji mladi doktor u Srbiji. Ma to je predizborna kampanja, to nas ne zanima. Dobro, šta se dešava kod vas ovako po pitanju zdravlja i pacijenata, sve maksimalno tako? Radimo, pacijenti dolaze punom parom, nema nikakvih problema, bolnica radi od non do stop, kao što bi se reklo, tako da je sve u redu. Ono što je meni interesantno za ovu priču, da se mnogi poznate estradni likovi posećuju bolnicu, a o tome ćemo pričati neko malo kasnije, je li tako? Da. Između ostalih, evo, momak iz OK Benda će doći da ga malo izmasiramo, je li tako? Imamo lepe sestre. Je li možda jedna paralela između nas i sestara, recimo, i ove dve ovde? Pa naše su malo lepše i mnogo su bogatije obučene. Ozbiljno, lepše su! A, aplauz, a ovo je bilo. A moje sestre nisu lepe, a? Pa nisam rekao da nisu. Rekao sam da su naše lepše i da su bogatije obučene. Doktore, doktore, tamo se s njima pričaš kad ne idu kamere, ja. Jesi vidio? Ajmo dalje. E, ovo je muzička emisija. Dakle, OK Band, pitanja stižu. Doktor Zečević, kardiolog, Kara Markovićka, Katarina Novi Sad, fotomodel Misica, uskoro će se pojaviti na naslovnoj stranici jednog prestižnog magazina i naravno PR Miss Balkana, imamo mnogo razloga za priču, mnogo dobre muzike, mnogo premijera, evo u zadnje vreme, pošto ja puštam ono isključivo što publika traži ljudi, napijte se malo, imate tu OK kokice, imate koktele iz te kafea, opustite se, sve je bezolovno, ajde živjeli nova godina, je, pričat ćemo i svirat ćemo zajedno, a dok mi sviramo i pričamo, slušamo devojku koja je u zadnje vreme napravila totalni haos na estradi, iz Grand produkcije, zove se Indi, svirat će uskoro u Nišu na novoj godini, eto jedna velika, tako je, Indi ima odličnu pesmu sa Grand festivala koja se zove Bato Bre. Specijalno za Peđu od Indi Bato Bre. Idemo, aplauz za nju, pa se vraćamo i mi. Tako je, ajde, ajde. Bravo, bravo Indi, dakle. Nova godina u Nišu, Kurir i dalje najčitaniji dnevni list, naravno Svedok nedeljni, a OK Band. Nešto su zadnje vreme nema po novinama, Gorane, šta se dešava s vama? Nema nas nikad po novinama. Čekaj, pa bilo je pre, te Goran kupio kuću, te Goran se oženio, te Goran se porodio. Ne, odlične su ti novine, za ponos da se ne pojaviš u njima. Ozbiljno? Pa da. Gde se pojaviš u skandalu, u svetu, gde? Znači nisi baš ne, nešto? Ne, nisam. Srećan sam što me nemamo u tim novinama. Nemate uopšte ili? Nemamo uopšte. Pa nemao su u zadnje vreme, da čujem nova pesma na pomolu, evo, Baja, vlasnik televizije Palme, otkinuo, kaže, e, molim te, pesma, mače moje, kako se zove, moja dušo, moja tugo, otkinuo za njom, moja rano, da. Šta je to, nešto novo? Pa novi singlić koji najavljuje. Naravno, svetska premijera će kod mene biti.
dobro, bila je na Pinku, izvini, ali dobro, u svakom slučaju... Izvini, bila je na Pinku, dobro, a vi ste i dalje City Records. Jesmo. Odlično, hoće to nova ploča najavi, šta? Pa ne idemo na jesen, ja se nadam. Ista ekipa... Za jedno 9 meseci, man smo sad krenuli u začeće. Dobro, jedna pesmica, ono što sam ja imao šanse da čujem odlične produkcije, ste radili ista ekipa ili... Ne, radili smo kod Moby Dicka u studiju, Srđan je bio producent, jako sam zadovoljan kako to ispalo stvarno. Stvarno za klasu bolje od onoga što je pre bilo, bar meni. Lepo, lepo zvuči, Srđan je to lepo isproducirao, tako da zadovoljan. Eto, da mu izreklamiramo i studiju, imali jako akustičan studij. Pozdravljam Moby Dicka puno. Devojke, jel volite OK Band, šta se dešava? Hoćete ići da ih slušate u hotelu Park za Novu godinu? Da. Obavezno. Šta voliš od njih, da čujem? Voliš Gorana ili pesme? Gorana. Gorana, znači pesme ko Šiša, možda peva i od Sinana Sakića, volećeš ga? Ba da. Dobro, pa voli Sinanu Sakića. Pa taman da kaže, ne, nego... Zato što Pera Stokanović pisao pesme, a gde je Pera, tu sam i ja, to je moj brat i prijatelj. Doktore, šta ti slušaš u zadnje vreme? Sve i svašta, pustim radio pa slušam. Ozbiljno, OK Band negde kod tebe slušam? Veoma. Ozbiljno? Da. Šta je slušano od OK Banda? Ne znam pesme. Šta? Pustim radio i sve što ima na radio. Da, ja taman nisam te teram da zapevaš nešto. Ne. Mlada fotomodelica, Karamarkovićka. Sviđa mi se to Karamark. Meni se najviše dopada Goran. Goran? Da. Znači pesme... I više od pesme, da. Eto, momci, džabe vam pesme, sek, simbol, Goran. Gorane, a? Vi možete svirati, snimite šta hoćete, e. Moram instrumentavati. Čelavi, ajde da Goran zapeva za ove... Izvini što te zovem Čelavi, ali... Ma nije što da zovem Čelavi. To je ona pora... Da, to je, ne, od pretprošle. Predruhe. Ma važi, e, ali, bravo. Ali to Čelavi još vrlo, vrlo kratko tu ti papiri. Sad, hire for sad, you. Sad, kad krenem da... Pogledamo ovako, majke, ko bi rekao smo zajedno počeli. O. Na maturi, kako što je. Pa pogledam se, pogledam momci. A? Zajedno smo krenuli na strane. Pa dobro, ali vi ste momci, noćni život, kičme odlaze. Bubrezi, pluća... Nekoga čovjek da je kontra. A zahvaljujući Ostrogu, oporavit će mi. Koliko treba da ih oporavimo u tog noćnog života? I... 7 dana spavanja. 7 dana spavanja. Neprekidno. Neprekidno, da. Probali smo to, ne ide. Ajde jedno, na brzinu za devojke, nešto Goran. Na nešto, otko znam. Ajmo, ajmo, vi ste poznati. Imaju devojke neku želju. Pošto je ovo novogodišnja. Narodnjaci, šta da sviram? Jazz rock. Ajde, ti si tata za narodnjaki, za zabavnjak, sve možeš, da, sve. Daj da vidimo kako će biti u hotelu Park za Novu godinu. To, ajmo. No, recimo. Aplauz, molim vas, ovo ime. Kako je? Gorane, za koju si devojku svirao, to nam nisi otkrio. Ja vidim da gledaš u Zederice, ali nešto mi se ta pesma ne slaže za njih. Dobro, svirao sam sve devojke. Ne, ono, jedna od onih koje nikome ne daju, to uz moje Zederice ne ide nikako. To moraš da... 063808, 1808. A? Mi nismo jedini večera za ovdje. A? Bila si... A u koga si gledao? A kome dolazi dečko sutra, da je... Jel gleda čovjek ovo? Pa gleda, pa dobro. Saškica je poznata po tome da je liberalnih shvatanja. Naravno i Dragana, a naravno i moje medicinske sestrice. To je normalno, brate. Šta ti misliš da tebe žena nikad nije vala, odnosno devojka? Mislim na devojku, na ženu pusti, nećemo diramo ono što je, nemoj da uzdišeš. Pa ne znam, doktore, pravo ti kažem, moguće. Pa, brate, ti putuješ, vidi, a ja se smijem, mole. 30% jeste 100%. Dobro, evo, da pitamo PR ovde, jel žene varaju momke, da čujemo, to nas interesuje, evo. Pa reci se. Da li bi ti prevarila momka s Goranom iz OK Benda, znam da nemaš momka, ali recimo da ga imaš, ajde. Ne. Zašto? Čekaj, malo pre pričaš Goran ovo, Goran ono i sad ne. Šta vam kao ne valja? Ne, svaki čas Goranu, ali... Ne bi. Ne bi pred kamerama, kamera. Ne. Karamarkovićka? Pa razmislila bi. To, ti si za moju emisiju. Doktore, šta je to prevara emotivno, gledano, odnosno nemam psihološki? Pojma. Nemate pojma. Nemam pojma. Je li vam se desilo to nekad u životu? Ne, zašto? Nikad? Vidite ovakvu medicinsku sestru. Da. Svirka OK Benda, zatavljena svetla, atmosfera, Zederice tu, žene oko vas. Hormoni. Jel vam padne na hormoni prorade? Evo ga. Viš, vaš pacijent šta kaže, hormoni prorade. Izvinite, doktor. Biti majka. Nije se desno. Nije. Dobro, doktor je mnogo vremena gubi s naukom, zato je najbolji kardiolog. A ne kao vi, momci, svirate tamo, zezate se i nema mesta. Zato je, on je, jel vi pratite fudbal? Da. E, pa on je u fudbalu ono što je Ronaldinho u fudbalu, on je kao sad da je Ronaldinho iz Barcelone prešao u Chelsea.
Tako je on iz Kamenice prešao u Ostrog. Sjajno. A Ostrog je u fudbalu. Transfer sezone. Transfer sezone, a nećemo da pričamo o ciframa, jer posle će da ga sačekaju ispred zgrade. Goki, šta slušaš od muzike, da čujem. Šta ja slušam od muzike? Po obično heavy slušam rock. Tako. Tvrđi rock, to. To, Goki, a sviraš? Sviram to što sviram. Jes, jes. Dobro, reci mi ovaj... Mora se od nečeg živjeti. Naravno, Take Money and Run. Vidim, sve su rockeri, sve rocker do rockera, yes, evo. Stvarno. Nam basistu još iz Dubrovnika svire. A samo zurle sviraju. A? Dobro, dobro. Kad udare po Turcima, nema stajanja. A? Pa, dobro, šta vam je najteženija pesma? Ja volim ovo, kad mi vi dođete, vi mi obično pokažete... Najteženija pesma kako misliš? Pa od tih... Tuđa, naša, kako? Pa tuđa, dobro, za vaše znamo šta je najteženija, ono što ja vrtim, ali... Šta vole ovih... ljudi da sviram? Da. Znam da ste svojevremeno vi provalili recimo prvi lepu Brenu neku pesmu. Mile voli disco. Pa da, ja. Svi poludeše za Mile voli disco posle 100 godina. To je bila šala. Pa da. Dobro ispalo. A dobro ispalo, eto. Šta, šta vam je sad šala? E, najviše, najviše nam traži Đorđe Tabalašević. Čarliš. To, to nema da. Šanse da promaši. Pa to nešto novo. A nije novo, stara pesma. Pa dobro, ne. Pusti, daj nešto novo da vidimo. Ne, ne, novo, nismo, ne znam, ništa novo da sviramo. Kad smo skinuli pesmu pre 5 godina zadnje. Ozmi, vi svirate ono što ste svirali pre 5 godina. Ma ono što smo uvijek svirali, to pa, sviramo. Pa naravno, drži bure vodu dok majstori odmah. Ti si moj brat. Da, pogled, ali drži bure ovo vodu, bre. Da, da drži bure. Pa bure tako dobro. Doktore... Šta je ovo, doktore? Nemam pojma. Hvala, hvala. Muzička čestita. Bacio si mi slovo, opušteno, opušteno. Ovo je Post Express. Svaki mjesec mi uzmu love koliko hoćeš da pošljem prsluke i sad muzička čestika, reklama bez, za džabe. Sve će to ok, kokice da plate, dobro. Vidi kako lepa. A, doktor, viš? Taranas. Pimpek moj, samo ravno stoj. Ravno stoj, ravno stoj, ničeg se ne boj. Pa ne, to, to svira. Doktore, šta ste teo da pitam, jel možete vi ovako kao OK band recimo da 5 godina ne pratite šta se dešava u medicini? Pa da odem na robiju. Pa da odete na robiju. Pa da. Pa šta se trenutno dešava, šta je to senzacionalno? Evo vi su rekli da je najsenzacionalnija pesma od Đorđa Balaševića, a u medicini ima li nešto senzacionalno? Ima. Ima ovaj, taj fascinantni skener 64 slajsni. Slušaj Gorane. Koji za sada još uvijek samo Ostrog ima 300 km u krug. Koji može da se vidi sve živo, srčani krvni sudovi, bronhoskopije, kolonoskopije, da ne zamaram sa ovim teškim ovaj, izrazima. Uglavnom vidi se sve, svemirska tehnologija, budućnost je već počela. To, doktora, aplauz za doktora, molim vas. Vidim ja da će tebi, opustit će se ti u ovoj emisiji, bit će tu i seksa do kraja, tako gore ne, a? Neće, da doktor je jedan polik, koliko je skroman. Ja, ne mogu da verim. Ajmo mi muziku. A, pošto je Bog sebi bradu stvorio, naravno ja čuvam šlag za kraj, znači vašu pesmu koja se zove kako? Moja rana. Ko je pisao pesmu? Ja. Moja rana. Je li autobiografska ili... Ko ti je rana? To jest. Ta bivša devojka što te ima vada. Ima tih rana. Ko zna dobro, da si ispričat ćemo i tu tešku priču ljubavnu. Dakle... Ne, molim. Op, a? Ne, molim. Goran OK Band je protiv novina, Goran OK Band je protiv Big Brothera. Čujem da ćeš... Nisam ja protiv novina, ja sam protiv sebe u novina. A, dobro, a u Big Brotheru? Pa nisam nešto pratio. Pisalo je u novinama da se ti pojaviš da si ovaj, da ti je brat onaj, što ga žene obožavaju onaj. Koji bra, čije? Onaj iz benda Los Bolidos, onaj što ga pola Srbije voli. Kako, kako zove onaj što ga... Moj brat. Ma zezo se bre, ajte. Nije shvatio. Ima neki što, što je pola muškaraca u Srbiji ljubovoro na njega. Evo ovaj, moje zedenice ga prate. Dragana zna to, ona prati. E, here for you sam rekao. Sve, evo Jasmina je došla, vidim je u publici. A de, zna. Ne gledate, nešto. Nešto. Nije ni bitno. Ovaj, Flash, energetsko piće od koga OK Band izdržava sve što izdržava, tezge, žene, ljubav, romantika. Poklonit ću vam Flasha da budete jaki, čili i veseli, naravno. Doktor će nam pričati posle zašto energetsko piće treba, a zašto ne treba piti, ali Flash nema puno taurina, tako da doktore, ja mislim da može. Manje smeta nego jedan punokrvni seks, ili tako? Verovatno. Verovatno. Aj, kad ja kažem, to je tako. Dakle, pošto je Bog sebi bradu stvorio, ono što ja obožavam, valjda je red nešto sebi da ispunim neku muzičku želju. Premijera, svetska grupa Kal. Čuli ste za grupu Kal? Ne. Stvarno niste čuli? No, ne. Stovi iz Sombora. Ne, ozbiljno vas pitam. Čuli pa, kako nismo čuli za Kal? Pa ne, ja pitam. Dakle, grupa Kal i Rambo uradili novi duet, odnosno novi spot za jedan duet. I evo, svetska premijera večeras ovde.
pesma je fascinantna. Ma važi, idemo. Grupa Kaul, ma važi. Bravo, bravo, Mirka, ljubav je jedina. A, Goran, jel se sviđa grupa Kaul? Opasno. Lidi, di, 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 Rambo, grupa Kaul, moj omjer. Aplauz bre za njih, ljudi, šta vam je? Pa ovo je svetski domen. Dakle, MB Mobil u Novom Sadu, najekskluzivniji, najprodavaniji. Naravno, sarađuje sa TKF-om, a u TKF-u gledat ćemo za novu godinu. Ja lično volim ovaj komunikator, ali najbolje modele mobilnih telefona naći u MB Mobilu. Podzemni prolaz 021-426-053. 426-053. 426-053. E, mogu da pustim pesmu, ali ne znam da će se to čuti. Siniša Vuco, pesma o estradi, ali to ćemo malo kasnije, podsjeti me da pustim. Nego šta sam htio da pitam mladu damu. Evo sad... mi Leon pokazuje neku poruku gde se priča da li ja imam, hvala Leone što si mi pokazao poruku od tvoje prijateljice, vlasnice isto tako jedne. Ko je sad vlasnik te licence? Vi ili ja? Ja ovde mu dođem ko sudija. Oh, a sudija za sudiju, vi ste od 92. i mene to ne interesuje, mene interesuju lepe žene, tako? Normalno. Ajme da vidimo šta ste vi, pošto smo mi najgledanija emisija, ja moram da se pohvalim malo u dijaspori, dobili smo tamo nagrade sa razno razne, jer idemo i putem BN-a i putem DM sata. I putem Kopernikusa na satelit. Vi ste u Americi pravili jednu turneju u saradnji sa mnom. Da. Ja sam bio medijski sponsor. Pa bi Mirka te zamolio da malo pustiš ovaj, da vidimo šta se dešava na turnejici. I da nam ti malo prokomentarišeš. Čuo sam da je bilo fascinantno, da su bile ono lepe žene. Bilo je totalno ludilo. Dobro. Nedavno se održala ta turneja. Znači, radilo se 15 gradova država Amerike. Gde su birane najlepše devojke, predstavnice balkanske dijaspore. Dobro, ja sam ovo snimao kamerom, tako da publika izvine. Evo sada malo ovaj... Ko je ova pevačica? Tijana Dapčević, znači ona je bila takođe gošća na našoj turneji. Čujem da ste prodali 9 karata na jedno mesto. Mislim, toliko je popularno. Negde 9, negde 109, negde 999. Dobro, ali dobro smo se proveli, svako slučaje dobro je bilo. A pre neki dan je moj brat Bašanović zvao u emisiju, kaže ona, a ko je to, a ko je ovo? Dobro, šalim se ja naravno. I dalje? Eto, znači, nakon toga su održana finalna takmičenja, gde su izabrane tri devojke koje ćete kasnije takmičiti na velikom... I posle ove turneje ona je pobedila na Radio S festivalu, znači bili ste talični. Da. Dobro, kako ste se proveli u Americi? Odlično. Proputovali smo Ameriku uzduž i popreko. Ja znam i da snimam, a dobro. Ne, stvarno je bilo fascinantno. Gorane, šta je s vašim... Mirka, nemoj još da skidaš, pusti nam malo da gledamo ovaj izbor za mis. Dok Goran prokomentariše, ideš li ti na te izbore? Slavno. Ni to ne voliš? Ili te stisla žena? Momci, šta je? Je li te stisla žena ili je izbor za mis? Uvijek zakasnimo. Dođemo uvijek do toga, mislim. Dobro, jeste počeo. Svirali nekad u inostranstvu, pošto se gledamo na satelitu, ja mislim da... Pa nema da nismo, samo Australija smo. Pa evo, pa i mi smo tamo najgledali. Ajmo, Australijanci, OK band. Izvinjavam se Australijancima, trebali smo dođemo, nije nešto bilo u redu s vizama, tako da doći ćemo. Ja sam čuo drugu priču od Australijanca, ali dobro. Koji? Čuo sam da je 20.000 evra puta sam ti rekao nije bio problem u vizama, ono kao. Kako 20.000 evra? Evra puta sam ti rekao da ćemo doći u Australiju. Ne, nije bio problem u lovi, bilo je stvarno, bio problem stvarno u vizama. U lovi nije problem, love nije. Nema, tako? Lovi nema, pa nema, tačno. Dobro, i u Americi je li bilo neki doktor s vama? Ja sam čuo da je doktor Zečević dobio ponudu da ide s vama. Nažalost, nije bio na ovoj turneji, ali imat ćemo u obzir da ga povedemo kad budemo radili neku sledeću veću turneju. Doktor Zečić, da li bi vas vaša omiljena dama pustila da idete na ovakvu turneju? Pa ako nju povedem, svakako bi me pustila. Čekaj, pa jel vi vodite žene na svirke? Ajde, možemo sad da prekinemo da gledamo turneju, tako? Mirka, vraćamo se u studio. Aplauz za OK Band koji je sprema nešto da nam svira. Pre toga mi reci, jel vodi žene na turneju? Ne. Ne ide žene. Doktore, moraš malo rokerski način da učiš. Pogledaj, ovaj direktor OK Kokica, recimo. On je odlučio večeras da to je trebao da bude moje novogodišnje, pošto mu se mnogo sviđa pesma, odlučio da 15.000 evra za novi spot OK Benda. Uf, hvala. Jel prihvatate tu donaciju? To mesečno? Ne, odlučio da sponzoriše spot i pesmu Moja tugo. Moja rano. Moja rano, bre. Moja rano. Dobro, moja rano. Mi se vređam. Doktor pamti sve drugo, samo ne pamti nazive. Mlekara Novosadska. Ajmo Gorane, svire za ove moje zvedarice, vidi kako te gledaju. Pojela bi te za doručak Saškica, jako je momo dolazi sutra. Evo,
Ti si pukla sutra, šta ti ove radi? Šta ćemo sviramo? Šta ćemo sviramo? Šta hoćeš, evo, ajmo, ajmo, doktor, za doktora Zečevića. Bravo, Gorane! Za Dejana obožava Cukića. Ozbiljno? Da. Pa, pazi, Cukić je jedan vrsti muzičar. Što si, bre, Krleju šio za cvikere, bre? Ja. Ja mi juče mi kaže neko mi mrdno cvikao. Nije, ali to je... A gde su kod doktora? Nije, nije uzeo, to su od prošle sezone. Ne, ja sam ove, ja od ove nove sezone, ovo su najnovije, brate. Brate Mili, brat Mavaži, jel tako kaže moj brat Mavaži? Kako su te kod ove prošlogodišnje? A? Ali ima muški taj. Ima muški, ja. Pa ja, ugledao se na OK Bet, vidim oni tamo visoko kotirani na, pogotovo Bubljara. E, nego šta sam to da kažem? Odmah. A, odmah vraćam. Nego šta sam to da kažem? Pošto sad pravim retrospektivu 15 godina Prsluka, u stvari ulazimo u 15, pravit ćemo žurku, naravno vi ćete se pojaviti. 15 godina Prsluka. Tako je, emisije Prsluka, 14 godina. Ovaj, imam, tvoj brat Vlaja. Da. Je u tih 15 godina, zamisli, njegova priča ide. Jer su ovi producenti koji su birali, pošto ja nemam vremena, birali su njegovu tužnu priču kako je ženi nosio pljeskavicu na motoru, majke mi. I to ide tako, ovdje ima... E, zavisite. Ja sam plaku kad sam gledao svoju emisiju. Vlaja, no, i posle ga ostavila, šta je bilo, ne znam, ili on raskinu, ne znam, nešto je bilo. Znam da je tužna priča. Sve u svemu, da, pljeskavica je bila fora, da, da. Pazi, na motoru, ispred, na rezervuaru, da. Eto, deska. Vlaja, šteta što nije večera s vama. Gde se Vlaja povukao? Tu je negdje šteknuo sam. A tu je ono gde, vidi, tu mislice, ovo ono. Uvijek se. Pa ne, ovdje. Momci, šta nam pripremate za novu godinu? Šta Novo Sađani da očekuje od vas? Pošto si mi gledamo na televiziji Most u Novom Sadu i to je jako gledano. Biće dobra svirka, sigurno dobra nova godina. Tako da, kogod ne budemo pametnije poslanek dođe, lepo će se provesti. Jel ove mislice imaju neku, onaj, karticu za džabe. Kao što delimo sad, evo, za recimo Vatreni poljubac delim 10 karata. Za Vatreni poljubac? Tako, hoćete da idete? Gde i kad? 29. decembar 2006. velika dvorana SKC u 20 časova. To sam doplan, pardon, jes. Tako je, za Novi Sad. Music Star Production, Vatreni poljubac, ludilo, do zore. Naravno, bit će tu i Flash energetsko piće sa nama. Vatreni poljubac. Pa ne može, oni su ipak ušli u godine i bez Flasha neće moći da odsviraju koncert. Kao što ja emisiju kaže, zašto brzo pričaš? Popijem dva Flasha i kao... I ne staješ. I stopa. Hoćemo moći da uvedemo neke misice ovako? Kako da ne. Koliko je karta za... 100 evra. 100 evra? Da. Za to zadovoljstvo? Da. Pa nije puno što. Pa nije. Šta je u današnje vreme 100 evra? Tako. Jel vi bi dali 100 evra da gledate OK Band? Da. Naravno. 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 Bi vi dali 100 evra da budete s ovim damama neko? Naravno. Naravno, naravno. Hajde, ovi su. Uglavnom, svi bi dali 100 evra i to je to. Samo nek se vrti pare, para nema. A gde sam tu ja? Ja imam OK kokice, ja sam zadovoljan. A vidi, reprize jeftinije. Jel vi znate da su OK kokice, koliko je reprize? A vi reprizu svirate? Da. Ozbiljno? 98 evra, a? A reprize, reprize, dobro. E to ne. Ne, reprize E pa doktore, koliko košta da mu sredimo kičmu, reci mi, molim te? Pet puta toliko. Pet puta toliko. Oooo, znači pet novih godina. Od ponedeljka do petka. Od ponedeljka do petka. Vidimo se za pet godina, da. Pet novih godina. Jesi ti osigurao u DDR? Pazi, meni je kičma dobro, ne papirološki, loša, ovako je... Ovako ne osjećaš ništa papir... Ko te tero da ideš kod lekara? Dovoljno parovi. Evo, mi imamo skener, pa doktor nikad nije ušao u njega. Jesi ušao nekad? To imam posle da mi nađu nešto. Tako si. Ali nije, treba bolje sprečiti nego lečiti. Evo, ja sam mladu damu pregledao juče u Ostrugu, ništa je ne fali. Sve je prirodno, sve je na mestu, sve je na mestu, sve je kako treba. Jer ja ovde ne dopuštam ulazak silikona, ozbiljno. Ja. Pa nije mi nešto tri. Pa visoko smo dosta, da. Pogledaj naše zederice. Pogledaj, hoću da prošteš zederice, molim te. Da te vidi publika. Dragana, recimo, i Šibenika, devojka. Došla specijalno da bude u emisiji Prsluk gen, evo, Dubrovnik, Šibenik. Znači, osjeća se. Preko protekcije ušao. Pa preko protekcije, vidiš. Nije bilo džiđi. A, džiđi miđi. Ne, ozbiljno, ovo je iz PGP RTS-a, Mikica Antonić, kažu da voli tako sa devojkama. Ozbiljno? Nisi tu pričao? Ne znam čoveka. Pa urednik muzički u PGP-u. Pa za njega se priča, priča, ja sam to čuo između ostalog tebe, ali sad se praviš pošao. Dobro, dobro. Da ti je tu neke... Da si, brat. Pa nemo, brate. Kaže, ti treba kupio tri komada, ne dva. Ne dajte mu ovaj flash. E, ne dajte mi više flash. Ajmo mi na muziku, specijalno za Gorana. Naravno, šalim se, Mikica je moj brat i prijatelj. Ali, što je istina, istina, ja pričam samo istinu. Imaš poruku od Mikice. Poruka od Mikice Antonića, MB Mobil, naravno, ovo i tokom emisije možete postati poruku na broj 06. 466 2 2 3 6 6 here for you. Evo, here for me, here for him. E, poneš ovako,
Ovako zamisli, bilo pre... Jel bi bio promoter Hateful-u? Znaš kakav bi bio? Ima vremena za to, čekaj da postanem nezadovoljan. Jasna je moja prijateljica, imaš all-inclusive varijant. Jel? Dođeš u salon, dobiješ masažu, dobiješ kosu za mjesec dana. Koliko jasno. Traje kosa, još mjesec dana posle. Ne, traje. Jedeš sarme posle, ja sam bio kod nje na Slavi, jastica izvela sarmicu, ima dobru komšinicu, sve je vrhunski. NB Mobil, T-Cafe, ekskluziva za novu godinu, ukoliko ne odete na OK Band, u T-Cafe-u svira niko drugi nego Luis. Ozbiljno. Kupili su 10 CD-a od Luisa i celu noć je Luis da svira. Dakle, Luis u T-Cafe-u za novu godinu, a mi slušamo muziku, naravno to će biti neko opet po čijem izboru sad da vidimo. Po mom izboru. Svetska znači, premijera. Deca na Omniku priča. Svetska premijera. E, kad sam ja vama davao cenovnik? A, naravno. Mene nisam sigurno, znam kome jesi. Jedino ste vi meni davali cenovnik. Ali dobro, OK Band, svetska premijera, pesme koja se zove kako? Moja rana. Moja rana. To da mi radiš. Pobacit ću ti ovo sve dole. Što? Moja rana. Patio sam za tebe 7 dana, pio sam flish. Flash. E, stvarno ste nešto stavili u ovaj flash. Izgleda da ne treba se meša sa mlekom. Ali dobro. Dakle, flash energetsko piće. Specijalno moja Andrijana. Pre i posle jela. Treba ruku Andrijana. Okay, Andrijana, nema N da je ovaj ko ima. Je li ta Adrijana? Adrijana. A ko ti dade ime bez N? Majke. N, Niš, Novi Sad, Negotin, Kragujevac. Tako. Doktore, šta kažete za medicinsku sestru? Bi voli da vam takva... A tamo dolaze srčani bolesnici, možda bi im pozvalo. Ozbiljno? A da. A kako vi, recimo kad vam dođe ovako mlada cura i šta je prvo kažete, skinite se? Ne, takve cure obično dođu sa 30 do 40 godina zakašnjenja, tako da se nema potrebe bilo šta. Dobro, doktore, vi ste mladi, perspektivni, igra za Chelsea. Kad bi ti rekao njegov transfer, ostavio bi gitaru odmah, ali nećemo o tome da pričamo. Išao bi kod doktora, dakle, direktno iz Sremske Kamenice, elitne ustanove. U najelitniju Ostrog, a sad gledamo OK Band kao Ostrog hit za ovu nedelju. Tugo moja, rano moja, gde mi odes, mladost tvoja. Goran i OK Band, momci, izvolite, donesite im te klavijature i ovo pa da krenemo. Ajde, OK Band. Bravo! Ovo je stvarno hit u najavi. Vi, vas nema, pa kad se pojavite i cepujete. Momci, dobra pesma, moja rano, jel vas udarilo? Nemoj da plačeš, molim te. Ovi su krenule suzice. Gorane, dobra pesma. Hvala. Nema zezanja ovo. Hoće ceo album biti u ovom fazonu? Hoće. Znači već imate nešto ono... Pa gotovi album, već malte ne još jedna, dve pesme. A vama je malo lakša situacija, vi ste non stop u kontaktu s publikom, tako da to je interakcija između vas i publike. Ima toga. Ma naravno, znate šta publika traži. Evo sad Đorđa Balašića, verovatno ćete da imate neki čardaš. Oooo, stigla je Vlada Zeder! Jer znate što je Zeder, momci? Znamo. Hoćete da date, da dobijete jedno Vlada, legenda iz Zedera, čovjek koji sedi na dve stolice, jer svake nedelje dođe s drugom ribom, što je već nabacio i belo odelo, bio je koncert Šabana Šaulića, ne Šabana Bajramovića. Vlado, hoćeš da objasniš doktoru šta je Zeder? Zeder znači autosigurni sistem, nov, relativno nov na našem tržištu, posle Lavlja Kanđa, znači sistem Zeder, jednom se montira i za ove koste na vašem automobilu. Znači koriste samo ključ, nema skidenog stavljanja. Doktor odgovara to da se jedno montira, zato što on je montirao jednu ženu i za ceo život ostaje. Naravno. Već svi znaju šta je... I govori glasnije, Vlado, nemoj da gledaš u doktor, nego priča u mikrofon. Već svi znaju šta je Zeder, jedino što je novo, znači do 15. januara imamo popust 10% za sve koji se jave. Ako gleda prsluk, ima i 20% ako treba. Pa vidjet ćemo. Znači na broj 063-808-1808. Težak je Vlada. Vlada je strada ga zovu. Zašto Vlada je strada? Boban. A Boban? A dobro, Boban je. Ma važi. Odlučio čovjek da se zove Boban i to ti je. Ma važi. Sviđa mi se, znaš. Dobro, devojke, vi pratite šta Boban radi na estradi. Ste ga videli nekad? Gledate? Da, ja gledam, radim u tvojoj emisiji. Ozbiljno. I tvoj komentar? Pa, zainteresovana sam ja za Zeder. Za Zeder, a? Kako doći, Vlado, preko tebe do Zedera? Pa na broj 063-808-1808. Mi smo na Starom Sajmištu 27 u Beogradu. A gde gledaš tamo? Koga gledaš tamo? Kameru gledam. A kameru? A, hoćeš da budeš to lepši. Bolji ti taj profil. Da. Aplauz za Vladu! Evo, viš! Goranče! Evo,
dolaza, pošto je on najveći švaler iz vašeg benda, ja to znam, provereno, dolazi i u Novi Sad i u Požarevac. Zašto svaki put nađeš curu koja nije iz Beograda? Dobro. Čas ideš u Novi Sad, čas za Požarevac. Znaj tu, nego šta ćemo sa Pariz, New York, Cirih, Amsterdam. Dobro, da li si nekad vodio ljubav u kolima, evo interesuje, ona me zamolila pre emisije da te pitam. Jesam na Novosadskom autoputu. Na Novosadskom autoputu, gde konkretno? Aj se. A mislim gde konkretno, na zadnjem sedištu ili vrli? Da. U Gepeku. A šta voziš, šta voziš? Jel imaš Zedera u koli? Bilo je svašta. Bilo je svašta? I Zedera i Kanđu. Tad ima Kanđu pa je smetala. Tad nije bilo tih sigurnostih aparata. Dobro, ali... Tad smo bili pošteni, poštena stvar. Znači, vodio si često... Ne, ozbiljno ti pitanje, se to često desi? Lepo pitanje. Što ti treba neki savjet? Ne, ovo te pitam i kao lekar, evo doktor me gleda odmah i sad ćemo ti reći zbog čega ti je kičma takva. To se ne radi u autu, to se radi u krevetu, na podu. Pazi, čuo sam da je dušek što tvrđi, da peti labilni pršten, lumbalni pršten ne bude ovaj. Doktore, gde je najsigurnije voditi ljubav? Molim vas, objasnite OK bendi. Pošto oni ne biraju, mnogo putuju. Da ne pevamo, vrata, preke da A? Možemo mi ružiti. Dok traješ emisija. Pa vjerojatno sef u banki, ja ne znam gde je sigurnije. Gde je najsigurnije voditi, ozbiljno? Pozdravlje, mislim, evo. Pozdravlje. Pogledajte Zedericu, ona odmah ono, ovu flešicu, pogledaj. A gde nema promaje? Samo ne, da, samo ne mora promaje. Pa znate vi ono... Ne priznaje promaje. Ja priznajem, to je srpska tradicionalna medicina. Samo ona priznaje promaje. U onom makedonskom kvizu kad pitaju muža i ženu gde su posljednji put vodili ljubav, znaš, pa ako se... Neka, nemoj. Ne, ako im se pogode, ako im se pogode, znači dobiju veću nagradu. On kaže, a odvojili ih. Pitaju njega gde si zadnji put vodio ljubav. On kaže, na frižideru. A pitaju ljudi gde si zadnji, kaže, u guzu. Ok, Ben. Pa čekaj, to je istinita priča. Znam. Ali ne zna ona, viš da me gleda. Ne mogu da veru. A što da ne ispričamo? Mi smo kao narod, ono, čoveče, ajmo mi da sviramo nešto narodnjačko, vidim da cure oči od vas. Vlado, ti si kraj. Donosim neke poklone za... Aj, daj, pokloni. Evo, Zederice da uruči. Daj, Zederice, pogledajte vi taj elegantan hod. Pogledajte vi toj manekenski stas. Hvala. Pogledajte za doktora. Ne, ne treba. A, Vlado. Vlado se baš otrošio, dono nam je jedno balonke. Zeder. Radite. Ajmo nešto narodnjačko, ljudi. Ajmo, čekamo narodnjaki. Gde? Evo, nema veze što je zaborav, nego zašto su ti sve pesme to tuđa, žena, greška? On ne je za polome na pamet. Da te varova stvarno nekad, oni su se mnogo... Na sve su me darali. Ozbiljno. Maja. Ja znam da ti je Maja Nikolić jedino bila verna maksimalno. Ja idem kući. Pa čekaj, to svi znaju. Evo i Peđa zna to. Što je mazno misicu vrnce, e? Misicu, a? Mi i to vrnca. Da, idem ja s njim, bre. A, Peđolino, Fruktolino. E, doktore, kakav daješ jedan ovako, vreme je promenljivo, najviše se u svetu, odnosno u Srbiji umire od srca, je li tako? Jeste. Šta, OK Band, ali ozbiljno, i ljudi koji se bave takvim poslom, šta im preporučuješ i kako da izdrže sve te napore? Pa da što više spavaju, to je prvo. Dobro. Drugo, da ostave pušenje. Dobro. Da izbjegavaju koncerte u zadaljenih halama, što je nemoguće. Dobro. Da piju mleko sa što manje masti. Naravno, mleko, novosadska... Masti, da. Novosadska mlekara, mleko i 0,9%, izvolite. Uz to opališ jedan flash i ima da te nema ceo dan. Što ne smemo? A šta smeju? Da što više trče, da se što više kreću. Ok, kokice u neograničenim količinama. Biljnu hranu, što više i tako to. I zašto da žive, doktore? Da bi što duže živjeli. Da bi što duže živjeli. Pa bolje živjeti jedan dan ko lav, nego 100 godina ko ovca. Ili ko tele. Vlado, jesam u pravu? Naravno. Da. Ne. Sandro, radi. Regrutuje buduće pacijente. Hvala Sandro na marketingu. Da. E pa, fotomodel naš ništa ne progovara. Nešto mi napitaju. Pa evo, ja neću da te pitam, vidim, crveniš se. Jel se crveniš zbog Vlade? Jel se uzbudila kad je Vlada ušla? Pa dobro, taj belo delo, to znači od njega. Reci mi, čujem da ćeš se slikati za naslovnu stranicu Tuning Stylinga, učestvovat ćeš sa Darkom Radovanovićem u novogodišnjem prsluku. Šta se svađa oni tamo, pole? Evo, ja tamo htio da te pitam, zamisli Nova godina, evo, Nova godina.
jedna topla atmosfera, upaljene sveće. I ko je preko puta tebe od estradnih likova, naravno muških, može i ženskih kako si u fazonu ovih? Preko puta mene. Pa da, s kim bi vola da očekaš novu godinu? I mimoiđi Vladu, pošto vidim da ti je srce ustreptalo kad je Vlada ušla. Sad mi baš neprijatno zbog njega da kažem, ali dobro. Dobro, koga bi vola da vidiš? Recimo što? Pa recimo, moglo bi da se ponovi ovako, može. Goran iz OK Benda, dobro. I šta bi mu radila, recimo, te večere? Ja ništa, ja bi ga samo gledala. Ti bi ga samo gledala? A misliš da bi on tebe samo gledao? Pa ne znam. Kako ga ceniš? Kao napadača, udvarača ili smarača? Udvarača. Udvarača? Da. Aj, Goran, udvaraj se s jednom pesmicom, da čujemo. S jednom pesmicom. Pa vidiš kad te žene vole, ako te ja ne napravim na seks simbol, niko neće. Je, ti ako me napraviš onda, brate, oj... A mnogo ja volim? Ne, da te volim, što bi rekli crnogorci, kao majka luda od djeta. Nije htjela, nije htjela. Momci, izgubi se, dva minuta sam izgubio ovo vaše razmišljenje. Ne, toliko pesama ima da čekam... Ali bilo koju koja ti prva padne na pamet. Mi razmišljamo nego da pričaš vi. Da. U jednom trenutku me podsjetio kao da slušam Rolling Stones-e sa ovaj koncert što najavljuju već 16 godina. Čuo sam je malo pre kako kukam, jel? Pa da, kukam, što je najgore, kukam i ja. E, i šta bi uradila kad bi ti Goran ovako odsvirao? Oduševila bi se. Očekaj, oduševila, on ti viče, poljubi me, dotakvi me usnama, a ti bi se oduševila. A tako ide pesma. Oduševim se ja na Rolling Stones-e, pa ne bi ništa radio s njima, nego ja te pitam ovo konkretno. A dobro, ništa ne bi radila. Ništa ne bi uredila? Ništa. Pa što, džabe si peo. Ne dam se ja tako lako za jedno. Ne daš se tako lako. Doktore, šta je potrebno da se žena da lako? Dve Bajagine s pesme. Dve Bajagine pesme. Dve Bajagine, inače Bajagine održao veliki koncert, to je bilo fascinantno. Evo ga, Dubrovnik, Šibenik, uspostavljena saradnja. Tu će biti svega, vidim ja. Šiši, Šibenik. E, gledaju nas u Šibeniku, često dobijem poruke od njih. Samo dođi, samo se vrati. Čekamo te. Pošto ja imam ovdje termo, imam curu iz Zagreba da peva Autopole, pa šta ima veze? Pevaju ljudi. Tako, jel pevate te rodoljubne pesme? Da. Koja vam je onako naj... Narodno-slobodilačka pesma? Koju smo zadnju pevali? Od Vardara. Hej Slovenija. Hej Slovenija. Ma nemojte oslobodi, nego ove naše, bre. Koju smo zadnju pevali? Ja mislim smo pevali u Krokodilu prema 10-12 godina. 12 godina? Jeste. Mislim to je zadnji put bilo. Opa, namazani ste svim bojama. Samo ono gde nacionalno uzbuđenje, vi tu pesmu, Take Money, da. I palimo, vrata. Jolly Travel, idemo na Kubu sa OK Bandom. Maja agencija, tekst, Podgorica, Veso Vukčević, sad se pripremite. DVD rekordera, ide još jedna premijera. Dakle, gledamo Veso Vukčević, 508-620-067. Piše najbolje tekste možda i za OK Band. Provereno. Što se tiče tradicije, Mirka, molim te izbaci. Francuska broj 5, najbolji pedikir u Beogradu. Znači imate kompletan tretman, pedikir, manikir i tako dalje. Od 38. godine u Francuskoj broj 5 postoji nešto što se zove tradicija. Dakle, moja drugarica Cica preuzela od svoje majke, majka od oca i tako dalje, s kolena na koleno. Telefoni, vidite ih na ekranu, da ih ja ne bi čitao, 26-26-953. Dakle, 011, javite se i zakažite jer se nećete pokrati, a ja ću mojim miscama da sredim džabe. Naravno i Vladi, pošto je krenuo da bude estradni potpuno, treba da uredi nokte. A sada idemo, je li tako? Pazi, ova romantična pesma, Restoran Durmitor u Beogradu, doktor, recite, pa tu padne zaljubljivanje koliko hoćeš. Omladinski brijada 16a, najbolja klopa, najbolji štimung, najbolji konobari i najbolji, najšarmantniji gazda koja. Nemoj Bože, prosti da pomisli da sam zaljubljen u njega, ali moje zedrice su otkinule na njega i jedva čekaju poznanstva opet sa njima, tako, Saškice? Nasmej se malo, sutra ti siže dečko, ajde. Baci brigu na veselje. Naravno, neće, dečko je u putu, zato i pričamo. Dakle, Flash energetsko piće, naravno, služi se takođe u dormitoru, jer gde smo mi, tu je i Flash. I sad slušamo jednu novu svetsku premijeru. Band se zove Liga, otkriće emisije Prsluk Gen. I Petar Jelić napravili su odličnu pesmu. To je za ljude koji vole rap i vole pop rock, pa da čujemo Liga i Petar Jelić. Odlična numera, momci, ja vas podržavam. I što bi rekli naši prijatelji, ma važi. Idemo. Bravo, Liga, krv, suze i znoj. Petar Jelić, koga nije volao, voleće ga posle ove pesme i obrnuto, odlična pesma. A ja podsjećam sve vas, MB Mobil, naravno najekskluzivniji u Novom Sadu. Ne zaboravite novogodišnju noć sa TKF-om.
ne zaboravite novogodišnju noć sa OK bendom i ne zaboravite veliki koncert Vatrenog poljupca. AMB Mobil, najekskluzivniji u Novom Sadu, a boga mi i u Srbiji. Dakle, ukoliko dođete iz inostranstva, znam da smo jako gledani u inostranstvu, u Novi Sad nemojte da zaboravite i da zaobiđete AMB Mobil koji se nalazi u podzemnom prolazu. Imaju sve vrste i sve najnovije modele, najekskluzivnije, a boga mi najpovoljnije cene. 021-426-053 telefoni na koje se može se raspitati. A što se tiče restorana, legendarni Sokače, gde sam upoznao u lepu damu, Here for you, direktno iz Holandije. Hoćete na srpskom, engleskom ili italijanskom? Pa, na kom vam najviše govorim? Na srpskom. Ajmo na srpskom. Moj drug Dejan. Uho sam se pretvorio. Ima problem. Evo, sad se ja i vam prepirim oko toga. Da li je ovo moguće što ja vidim na slikama? Here naravno, for you. Naravno da je moguće. Kod mene se dešavaju čuda. Kod tebe je sve moguće. Jeste, dobro. Kod mene je sve moguće zato što sam godinama radila u inostranstvu i dobila jedina sertifikat da tako nešto mogu da radim ovde kod nas. Znači, radi se o tehnologiji koja znači beskrvna, bez hiruških intervencija, bez preparata. Znači, možete imati kosu kako ste od uvek želeli. To. Tako da, na mestu gde je naš klijent ili Dejan. Gde je izgubio kosu, znači na tom delu glave uzimam kalup tog dela, određujem gustinu kose koju se ranije imao, kvalitet kose. Jesi lobanja odvojila? Ja sam da vam kažem kako je bilo. A treba će cijela embolija za mene. Nema veze, znači sve je moguće. Ali on bi volio da ima dugu kosu. Naravno, kao, znači sve je moguće. Znači, kao ACDC. Znači do ramena 35 cm, kako god hoće. Znači, plavo, crveno. Ima puno klijenata koji nam se javljaju i koji imaju kosu, ali ne mogu da sačekaju da im poraste kosa, pa traže ovu vrstu intervencije da im odjedan put znači, stavimo kompletnu kosu. Znači sa time se spava, kupa, pere, vodi češlja, ljubav. Vodi ljubav, znači dobra, nikom slučajno, to ne može, ne može niko, ne može, znači, ne može niko da skine. Znači skina? Ovo je jedan, mogu jedino ja da skinem, znači specijalnom istom metodom. E sad ne mogu da kažem. A recite mi, gospođo Jasmina, pošto njega inače zovu razjareni bik, znači, ako ga stvarno neka devojka uhvati, da li može da mu skine frizuru? Ozbiljno, ne, to stvarno ne, toliko... Ne, zaista ne može niko da skine, sve mene. Znači, niko, sve mene i moje... On tehnologije. Mora na kanal kod tebe da dolazi. Na kanal kod mene, na servis kod mene. Evo, na kanal... Postoji neki telefon, ono, 112 u tim situacijama. Ne, 064. Ako se negde zakačim, pa... Ovo je bravo. Odmah dobijaš flash energiju. Nemoj dva, ako ću, kod ti da se razližem, nema. Ovako telefon na koji možeš da me okreneš ako se ne daj Bože tako nešto desi je 064-66-22-366. A doktor ako hoćete vas pozove recimo u Sokače na večeru? Pa i takođe može ja bi Dejana pozvao. 064-66-22-366. A ako hoće recimo iz Dubrovnika da vas pozove na jedno lagano druženje u restoranu Dormitor. Zapamtio je već, vidim. 064-66-22-366. Znači, pun pansion dobijaju. Da li je istina da možete, gospođa Jasmina, da recimo doktor ima problem, pošto ga opominjemo svako jutro da je neobrijan. On je navik u Kamenici da se ne brije, a u Ostrogu mora da dođe obrijan. Da mi to... Otklonimo. Tako je. Može, naravno. Kako? Da može. E pa to nek doktor nek mi se javi na 064-66-22-366. Odlično. Ja, znači, tako da moći ćemo doktor, sve ste da pomognemo. Mm? Ponovite. 064-662-23. Život bez brije. Život bez brije. Sve moguće. Moguće, govore. Da se ne brije. Evo, dakle... Gde ste bili pre vojske? Pa, premešta se odavde. Imam jednu sliku tvoju iz vojske sa Brčićima, ali nije zgodno da je pokazio u emisiji pa sam prijer. Moju još zbrčića. Ozbiljno, Ivan je pustio Goran s Brčićima. Pozdrav iz vojske. A zašto si pustio Brčića? Ovo, super je bio revolt. Jel možeš da zavisiš Gorana s Brčićima? A, teško. A mene s kosom? A recimo ako hoće neko da pozove tebe u izlazak na koji broj 064? 66-22-366. Znači i tebe preko tog telefona. Naravno. Pa ti neku agenciju držiš onda? 66-22-366. Sarađujemo. Sarađujete, dobro. I znači sve što se tiče kose i oko kose možemo izabrati. Jeste, jeste. Takođe i za građane Crne Gore i Podgorice, znači Look by Violeta, mogu dobiti sve informacije i u salonu Vitalis u Novom Sadu. Ali prethodno neka okrenu 064-66-22-366. Ja sam čuo da praviš neki dogovori sa doktorom Zečevićem, pošto on radi koronografiju. Znaš šta je koronografija? Klasična
dakle, je pregled srca, ali klasičan, pa mora da se otkloni sve što se ima od kose da bi se ušlo u... Jel? Tako pa. Nisam to znao. Možemo da napravimo jednu saradnju. Nisam to znao. Pa ja mislim da bi naš skener otkrio da je ovo perika, da nije prava kosa. Nije prava, doktore. Ne, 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 gospodine. Gospodine, nemojte tako. Mogu da... Znači, slobodno pipnite. Stvarno. Možete da je stavite. Možda od svetskih poznatih ličnosti. Od svetskih poznatih ličnosti, ovi, normalno nisu radili ovde kod nas, već su radili u Londonu. Sean Connery, Elton John. Za Beograd ne smem da kažem. E, ona je napisala Elton John. Za Beograd ne smem da kažem. Ja smem da kažem, Goran Šljivić i Dejan Okebe. Ali ja ne smem da kažem, ja ne smem da. Ja znam, Goran Šljivić je sigurno direktor VIP produkcije. Ne smem dalje. I odlično si mu radila. Pazi, ali zašto si mu napravila malo retko, kao da i... Da bude što prirodnije. Tako je, znači Goran Šljivić, direktor VIP produkcije, znate ova popularna VIP produkcija, uradio je ovaj Draganče iz Music Stara i uradio je... Sandro, ne smemo dalje naše klijente. Još jedan veliki pevač. Doktore, koliko od vas dolazi u bolnicu Ostrog od poznatih ličnosti? Mnogo njih, ali opet ne smem da kažem. Dragana Mirković. Dobro. Zio Valentino. Dobro. Mikica Antonić. Moguće. Ali njemu smo zabranili zbog napadanja sestara. Dalje, ko je još bio? Ne smem da kažem. A ne mogu da verem. Ok, bez, smete li vi nešto da otpevate? Pošto niko ništa ne sme da kaže. Gorane, zavisi to. Nema brijanja. Vidi, vidi je, pogledaj. Pum pasion i kinesku masažu rade. Ništa mi mrzine nema. A znaš kako sarmu pravi? Vrh. Je li to ona posna što se pominje malo? Posna, sarmica. U tri ujutro, gospodin Šljivić, ja, ona i njena drugarica sveće. Zato je taj... Ok, Ben Sira. Pa, brate, mora se plati gostovanje u emisiji. Ajmo. Điđi, điđi, ajmo. Sandro? Šalim se, naravno. Oni znaju da se ja šalim. Ajmo nešto naroda za ovu Here for you, molim vas. A posle dolazi Marija Marković iz Flash energetskog pića da nam kaže nešto o energetici i naravno naš prijatelj iz Music Stara da najavi neke koncerte. Ajmo nešto naroda. Ajde, kaži, ajde ti. Ajde nešto, ajde, četri se. Neki Hari Žinović, ajde. Toma Zdravković. Može, to je. Da, Toma. Ovde si Jelena, da mi sunce pripuci. Dobro, nisi zabavljeno. Znam da Dubrovčani nije bio tu. Maja je moja velika prijateljica i ja je poštujem i volim. I ona je jedna divna osoba. Tako da, dođite na OK Band. Naravno, tu će biti manekenke deo OK Band. Tu je dobar provod. Doktor će doći tu da leći ukoliko neko padne. Ja se nadam da ću ja u Novom Sadu doći u Hotel Park sa OK Bandom. 200 evra puta si mi rekao da mogu da dođem. Nije problem. Moram neko da pojedem sa mnom. Uskoro naš sajt, Leon će do 2009. godine dići sajt tamo gde mu je mesto. Naravno, frizerski salon Manija sredio moju frizuru, a sada nešto i za moju dušu, kao pre i posle jela Marinela, kako dobro radi one stvari koje OK Band zna da radi, a to je pevanje, pevanje i samo pevanje. Aktualno izdanje Gold Recordsa, Marinela je za novu godinu u jednom mestu u Srbiji, da vam kažem iskreno, zaboravio sam kako se zove, ali nije bitno gde vidite reklamu za Marinelu, idete u Srbiju. Zederice neprikosnoveno najbolje, vidjet ćete ih uskoro i na novogodišnjem sajmu, jer u drugoj hali novogodišnjeg Vašara dve Zederice ovako nasmejane, a inače Zeder ima najlepše žene na Balkanu, ja ih pozdravim sve skupa od Ivane, Tanje i cele ekipe, naravno sa Vladom Estradnom, Vlada Estrada. Da, Boba Vlada Estrada. Na čelu, hala dva, dobro, Boba, pa je, Vlada, pa, jel ti to isto? Potpuno isto. A pazi, V, B na Čirilici, V, na, pa ne, to je to. Dakle, specijalno za Vladu. Kao Vlada. Za Vladu. Čujem da je mazno Marinelu, brao je cveće u mom dvorištu, što mu nije dobro. Vidi, kažu da je viđen u Durmitoru, omladinski brigada 16-a sa Marinelom, kako sluša OK Band i pije, naravno, flash energetsko piće. I slušamo sad Marinelu pre i posle jela, a onda čekamo Mariju Marković i gospodina Draganceta da nam kažu šta se sprema za novu godinu. Ajmo, Marinela, Crna Mala, sve dok naj... Bravo, Crna Mala, pa ne mogu da verujem. Gorane, pošto znam da gledaš moju emisiju, čuo sam da ti se malo prepričaš njemu što ima jedan dobar band Highway.
odlična pesma, odličan band, dečko mnogo dobro peva, to sam ti rekao. Odlični momci, samo nek nastavi. Evo, kad ti mene... Daj Bože da mogu da žive od toga, ja im to želim stvarno. Pa dobro, oni ne vrame. Rock and roll, pađi, super je stvar. Novosadska mlekara stoji iza njih, Prsluk stoji iza njih, Avirek stoji iza njih. Džiboni bio Džibo. Džibo, da. Jeste, osmi putnik, jako dobra stvar, da. Super stvar. A direktorka Post Expressa koja mi je poslala ovu čestitku je inače zaljubljena u tebe, ako nisi znao, evo specijalno, pa da, evo sad sam je vidio u publici. Kaže, molim te jedan CD od Gorana, ti naravno nisi ponuo CD, nisam, to mi piše u čestitki. Kaže, molim te Sandro, nabavi mi CD od Gorana. Pimpek moj, samo ravno stoj. Pa stigao je Don Corleone iz Music Stara, čovjek koji ako te ne prevari danas, sutra će sigurno. Šta najavljamo od koncerata? Dosta toga imamo, sad u petak, već kako za neki dan. Kako je udubio glas, dosta naravno. Toga imamo, jebno. 29. Vatreni poljubac na čelu sa Milićem Vukašinovićem. To, legenda srpskog rock'n'rolla. Jeste. Sanin Karić svira bas, znači originalna postava. Ko? Sanin, čuveni koji je svirao i u Bijelom dugmetu i u Divljim jagodama i u mnogim drugim, zaista legenda, bas, gitare, svojevremeno u bivšoj Jugoslaviji. Čovek i u Nemačkoj svira, tako da zaista se očekuje dobra svirka, oni vežbaju već mesecima. Inače, to je promocija novog albuma koji je naravno izdat za Music Star. Naravno. Sve je to, kao što rekao, sad u petak u Studentskom kulturnom centru sa početkom u 20 časova. Znači, karte su ograničene da ljudi požure. Jesu, da, to je mesto od 1000 ljudi. Jer doktor mora da stavi minđuš ako ide na taj koncert? Ne mora. Ne mora? Ne. Ovo je zaista za sve generacije. Dobro. Išao bih hronološki, imamo veliki događaj za Srpsku novu godinu. Ja znam da bi ti išao hronološki, ali ja bih išao da završim emisiju. Evo, brzo ćemo. Ajmo, Srpska nova godina. Srpska nova godina ispred Skupštine, velike zvezde, zaista možda najveći događaj do sada što se tiče onog imena. Željko Joksimović, Tijana Dapčević, Željko Samardžić, Ceca, Riblja Čorba i Rambo Amadeus. Naravno, svi na jednoj bini. I grupa Kal, naravno. I Prsluk Agent će da vodi program, naravno. Naravno. Čak bi mogao Prsluk Band i da nastupi. Neće da nastupi. Reunion. OK Band, zašto vi ne svirate po trgovi? Nema vas? Pa, niste stranački opredeljeni? Nismo, niti ćemo ikada biti. Ja sam čuo da Dejan voli jednu stranku, Hair for You, da daje Evrić, a? Pa tu je i Marija iz Flasha, ona je kriva. Dobroveče, Marija, anoreksična lepotica iz Flasha. Dakle, a? Ne, ja sam samo doktor i hoću da je opomenem da treba da jede, zdravlje na usta ulazi. Znači, mlada damo, kad nešto hoćete, odete u Sokače, najedete se i popijete 2-3 Flash. Jel ti držiš dijetu? Ne držim dijetu. Pa zašto, molim te, pogledaj. Flash energetsko piće za novu godinu priprema saradnju sa Music Starom. Čujem da ćete na svakom koncertu vi biti zastupljeni. I u video džinglu i na plakatu. Ali u pregovorima smo. Dobro. Pregovorima smo, dogovorit ćemo se. Pošto ste vi poznati kao vrlo profesionalna i vrlo dobra firma, ja ne sumnjam da ćete i OK Band da sponzorišete i da napravite jedan dobar spot s OK Bandom. Recimo Goran, ono kao iznemogao, ne može ništa i kad popije Flash, zvekne sve manekenke u publici i to je kraj priče. A? Ludi se, razmislit ćemo o tome. Dobro. Umesto onog dede. Jadni Luka. A zašto Jadni Luka? Jadni Luka. Ispo je... Svi bi da budu umesto dede. Da. Šta? Pričamo. Flash energetsko piće. Objasni ljudima zašto sam ja primio Flash energetsko piće, a ne druge. Zato što ima manje taurina. Zato što manje kofeina, ali dobro. Tako. I taurina. Ponavljam ja tebi informacije, ali dobro, zbuniš. Ne piješ ti dovoljno Flash u emisiji. Zašto? Pa koncentracija ti je loša, ne znaš zašto ne piješ. Pa kako da mi bude koncentracija, pogledaj sve ovo prirodno, vi sedite pa ne vidite, ja gledam iz gornje rakusa, pa ti ne možeš da veruješ. Dalje, uporno ti govorim, za bolju koncentraciju, za bolji rad i za bolje vaše rezultate u sportu, poslu. Tačno. Evo, ja sam rastao na mlekari, novosadskoj mleku INA, a doktor je rastao na Flash. I očito... A? I porasta. I doktor se ne zbunio u toku emisije. Pa nisam mu dao, pa i... On je došao u toku emisije vrlo konkretno. Ja sam se oženio i nemam više da pričam o tome. A ja sam se razveo pa pričam. Tako. Naravno, dragi moji Prskovci, ukoliko svirate li svadbe? Svira. Naravno. OK Band, ja sam trebao vas da zovem za svadbu. A ja zvao Amadeus Band pa se razvao posle 5 meseci. A dobro.
I flash energetsko piće ide. Jedno od pet najboljih energetskih pića na svetu. To. To smo rekli, manje kofeina, odnosno optimalan sastav, najbolji mogući po zdravlje, a da reaguje na vaše bolje rezultate. Odlično. Aplauz za Mariju Marković. Lepoticu iz Užica, mi iz Užice 89. 90. O, 99. 2000. Pardon, za vreme bombardovanja. Šalim se, da. Gorane, ajmo nešto da otpevamo za kraj, vidim da publika želi svi zajedno da pevamo onako. Čak je tu došao iz Music Stara i Nemanja, čovek koji nije prevario ni samog sebe još uvek, ali dobro, mene je prevario više puta, ali ga volim ko brata rođenog. Pogledaj. Dobro, ajmo nešto, narodno. Daj, pusti nešto, ali pusti bre ovo bre, glasno, glasno. Hajde, pustit ću za kraj, evo, za tebe. Glasno, glasnije, šta ćemo sviram, otku znam, daj mi ideju neku, šta hoćeš? Daj neko Harisa Džinovića, Harisa Džinovića, on je Music Star. Ima Harisa Džinovića. Za doktora, doktor voli Harisa. Voli Harisa Džinovića. A voli i sestre u bolnici Ostrog. Koja mi je najdraža sestra? A nećemo sada privati. A ima ih više, primetio sam ja. Koja? Dakle, ukoliko niste stigli, dragi moji prskavci, da pogledate emisiju, žurku nastavljamo za novu godinu, Hotel Park, najekskluzivniji hotel i najlepši, najbolji i najveći na Balkanu. Yes. OK Band. Zaslužno u hotelu Park, velika žurka do ranih jutarnjih časova. Kod vas, ono što sam primetio, nema ograničenja, vi se bez... Biće treske do zore, da. Bez iti malo ustezanja. Momci, hvala vam što ste bili moji gosti. Želim vam sve najbolje. Dobit ćete flash po izlasku iz emisije. Do, vas dvojica ste se već zederisali, naravno, tamo. Imate vi nešto za kraj da dodate, oduzmete? Pa... Jel bolelo? Nije, strašno. Dobro, da. Hvala što ste izabrali prsu za saradnju i što sam ja ovako... tu od pomoći i tako dalje i tako dalje. Mladamo, tebi želim puno uspeha. Pozdravite ekipu celu. Gospodine, Music Star. Bilo je lepo i zanimljivo kao i uvek. Nešto za kraj da dodaš, oduzmeš? Izostavio sam još dva za moje rockere bitna događaja. Naravno. U februaru, Laibach i GBH iz Londona. Jogurt. Family će biti generalni sponsor, pošto smo mi rockeri. Odlično. Svi na jogurtu. Jesu. Dobro, pozdravi Laibach. Ja se nadam da ću ja biti pozvan na taj koncert. Bićeš, naravno. To je moj omiljeni bend. Doktore, i šta, čuvajte svoje zdravlje. Vrlo veselo, vrlo opušteno. Nemo tri puta dnevno ova emisija treba da ide. To, doktore, da si ti meni živi i zdrav. I ide. Pazi. U proseku. Pogledaj koliko je čovjek skroman s obzirom da je dobio takvu cifru za prelazak iz Kamenice u Ostrog. Ali dobro, nećemo sad o ciframa. Jel' tako? Nećemo o parama, para nema. Dragi moji prskoci, poštovani gledalci, sada najtužniji je kraj. Peđa nam odlazi na brod. Naravno, zederice nam odlaze, udaju se posle nove godine jedna i druga. Ja, šta da vam kažem, ostajte mi veseli, debeli, gledajte emisiju Prskavski gen. Gledamo se širom Evrope, sveta, Australije, u kojoj uskoro ide OK Band, zato što ćemo ovu pesmu vrteti, ukoliko vi to budete tražili. Zahvaljujem se Novosadskoj mlekari na saradnji, naime, jednom od najzlatnijih sponzora prošle godine u emisiji Prskavski gen. Za novu godinu, kao što rekao, gledate Darka Radovanovića, naravno uz flash energetsko piće i mnogo, mnogo koktela iz te kafea i naravno DDOR, napravit ćemo tu novogodišnju emisiju. Dakle, DDOR Novi Sad, 60 godina tradicije sigurnosti i postojanja sa nama i u novoj godini. Naravno, tu je BMW Centar 3619595, najsigurniji autosigurnosni sistem. ZEDER 063-808-1808. Naravno i ovu godinu nećemo moći bez OK Benda, a nećemo moći ni bez OK Kokica, koje ekskluzivno saznaje potpisuju ugovor sa OK Bendom na 15.000 evra, novi spot u kome će Goran da se kupa u OK Kokicama i tako dalje s jednom svežom i lepom manekinkom. Naravno i Hair for You u novoj godini. Osvežite se, izgledajte bolje, dajte sebi dašak života na ime 064-66-22-366. Moja prijateljica Jasna pravi čudo gde ga nema. Šta da kažem, što se tiče putovanja, naravno mi i dalje putujemo sa Jolly Travelom. 021, najsigurniji, najbezbedniji i najbolji. Ove godine odlazimo na Kubu, naravno sa sve zedericima i flešicama i pravimo na Kubi jedan veličanstven događaj, odnosno snimanje prstruka, naravno i Marija Čić je sa nama i Flash, gde smo mi, tu je i Flash. Najčitanije novine i dalje Kurir, naravno u dijaspori imate Evropski Kurir u kome izlazi gde, šta, kako i koliko od prstruka gena, a naravno od nedeljnika, tu je Svedok. Što se tiče moje frizure, Laza, tradicija, je mesto koje se nalazi u Francuskoj broj 5, Mirka, molim te izbaci. Dakle, 011-262-6953, Francuska broj 5, pedikirski salon, mesto gde... Naravno. Promeni baterije malo. Nisu to baterije, to je AC/DC, na baterije, na struju, a boga mi i na
objasnit ti doktor. Da, na skeneru. Da. Onda imamo restorane u koje obilazimo, naravno Durmitor, mesto gde se zaljubljujemo svake nedelje, kako u Flešice, tako i u Zederice, i one se zaljubljuju druge. Omladinski brigada 16A, što se tiče Novog Sada, najbolji, najsigurniji, najveseliji, Sokače, a boga mi i pogled, mesto na Dunavu gde će se Zederice udati u sledećoj godini. Ja ću praviti, organizovati svadbu i veselje, OK Band će svirati, nećete se sigurno razvesti. Onda imamo Maniju, to smo rekli, i na kraju ostavljam MB Mobil, naravno, ukoliko putujete svetom, ono što ne možete naći u Evropi i svetu, možete u Novom Sadu, MB Mobil, najekskluzivniji telefon 021-426-053, podzemni prolaz, a specijalno za Gorena iz OK Benda, za kraj puštamo otkrovljenje u 2006. odnosno otkriće u 2006. odnosno najšarmantniji, najslađi mladi bend, bar po mišljenju moje publike, odnosno naše publike, htio da kažem OK Band, Highway, ajmo Highway, glasno glasnije, specijalno za Gorana. Ćao, we'll be back do sledeće godine. Ćao.